Dobro veče, večeras jedno specijalno veče. Vidiš kako se ova atmosfera onako zagreje. Ja mislim da će mnogi od vas biti presrećni, jer danas je, to jest večeras je ponovo inspiracija jedna fantastična žena koja, ja ne znam, ovde ćemo večeras pokušati da izanaliziramo njenu magiju i druge stvari. Mislim da ne treba mnogo da je predstavljam, jer je svi već znate, to je Olivera Ćirković koja dolazi iz Bosne i koja je puna utisaka. Ja moram na samom početku da mnogo pozdravim našu Bosnu i ljude koji me prate i sve ove divne ljude koji su bili i posetili i Oliveru, ona će o tome da priča kasnije. Znači, Bosna, veliki pozdrav za vas sve, imate srce ogromno, Olivera je došla, toliko puna impresija, večeras će nam pričati o tome, nadam se da ste svi dobro, lepo se smestite, opustite i uživajte u razgovoru. Mi sad polećemo, Olivera, dobroveče. Dobroveče, polećemo, spremite se, krećemo brzinom na prvom. Brzinom svetlosti. Prvo da se zahvalim odmah, počastvovana sam što sam pozvana u jako kratkom vremenu ponovo u ovu emisiju. Bilo mi je jako prijatno i neću ti persirati jer se tako osjećam prijatno. Ne persiramo. Jasno, tako se prijatno osjećam u tom društvu. Jedna si od retkih novinarki, uopšte novinara, kod kojih sam gostovala, koja je kreativna, ima maštu, vidi dublje, šire mene od onog stereotipa i od tupavih i glupih pitanja koje sam milione puta odgovorila jedno te isto. Hvala. Zaista tako mislim i izvinjavam se ljudima koji su prinuđeni, vole me i slušaju me negde na mojim javnim nastupima zato što sam im draga i privlačim pažnju, a ja bih mogla da budem 1000 puta zanimljiva, ali negde zanimljivija, negde me sputavaju nekreativni novinari sa dosadnim i banalnim pitanjima. Moj život jeste bio u određenim segmentima banalan, ali to ne znači da trebamo da nastavimo sa banalnim pitanjima. On ima i dubinu i širinu i moj život je slojevit i ja kao ličnost slojevita nisam bila ni samo prestupnik, ni samo sportista, ni samo umetnik, od svega pomalo. Jedno ulivanje, prelivanje i nadam se jedna zanimljiva osoba koja mogla svašta nešto da kaže. Naravno, zato si to drugi put. I meni je baš interesantno i dogovorile smo se, Olivera i ja, večeras nema aktera, nema, mislim, ajde Pink Panther možemo onako nešto malo da... To je zanimljivo, ali nećemo da ulazimo. Nismo ni prošli put. Pa nismo ni prošli put, jasno. Mi ni prošli, nekako ljudi već znaju celu priču, tako da je bespotrebno da prilazimo toj temi. Ali zato postoji, drago moja Olivera, more jedno drugih tema o kojima želim da popričam s tobom večeras. Za početak bih te pitala kako se osjećaš u odnosu na tvoj prethodni dolazak u emisiju? Koje su tvoje impresije sada kad si, koliko je to već meseci da si, da kažemo, običan građanin, običan, neobičan građanin. Običan, tako da možeš da napraviš neko poređenje sa onim periodom ranije i ovim sada. Kakve su tvoje impresije? Da li si u neku ruku u nešto razočarana? Da li te i dalje drži ona euforija? Ti si prošli put kod mene baš pokazala onako jednu euforiju i ogroman optimizam. Ja mislim da je odgovor da, ali prepustit ću to tebi. Uopšte bih voljela nekako da nam kažeš u kojoj si sada fazi. Entuzijazam stravičan, veći nego što je bio u prethodnoj emisiji, zato što je odjek onaj sa društvenih mreža, prvi koji sam ja imala, sada postaje stvarnost, zato što se ja negde otvaram ka ljudima i počinjem da posećujem ne samo mesta u Srbiji, nego u Bosni. Znači, to je nešto novo za mene, širim negde prostor i isti odjek ljudi van, znači u regionu, kao negde u Srbiji. To mi daje neku snagu, polet i krila da letim još više, brže i dalje. Imam i neke negativne impresije, naravno, o njima ću kratko da prođem, samo da kažem da negde to su totalno dva različita života. Znači, ovaj prethodni i ovaj sadašnji ne mogu negde da se porede nikako. Mogu samo da kažem da negde kada je reč o onom što zanima sve ljude, o nekom ovom ekonomskom delu gde ti zarađuješ, ja ne mogu da grešim dušu i da kažem da ne zarađujem, naravno da moja knjiga se prodaje dobro,
ali način da dođeš do novca je negde mukotrpan, vrlo iritira i ljudi iz ovog građanskog sveta normalno mi pokazuju da su nečasniji, nemoralniji nego oni u onom prethodnom. I to me vrlo zbunjuje. Znači, to je vrlo interesantno, vrlo su komplikovani, vrlo su skloni da ne drže reč, da ne poštuju dogovore, da ne isplaćuju na vreme, da se bave sitnim nekim prevarama, odlaganjima, moguće i nekom idejom i o prevari da postoji tu, ali ja je ne dozvoljavam, naravno da sam borbena, tako da tu negde utisak je onako malo siv. Kao da te mrzi da se natežeš sa svim tim. Otprilike tako, da. Mada i u tom negde građanskom svetu, jer ja sam nova, polako se negde ti slika izoštrava. Ti i na tom putu srećeš ljude koji valjaju i koji ne valjaju. Znači i u tom istom građanskom svetu, ako čuješ, vidiš i osjećaš, ti ćeš birati ljude tebi slične i ja ih već prepoznajem. Mm-hmm. Znači u svetu knjižara postoje ljudi koji su sitni prevaranti, secikese, i ljudi velikog srca i duše koji su tačni i odgovorni, funkcioniš kao iz onog prethodnog života, vrlo su moralni. Tako da ja normalno plaćam cenu svog negde prvih koraka kao u svakom poslu, upoznajem se i srećem se sa prilikama i neprilikama ovog posla, ja ih preskačem, prihvatam samo dobre strane kao iskustvo i u mom daljem bisovanju oni bit će samo prisutni i pozitivni, negativni će samo samo ću da ih ovako gurnem i da ih nestanu, tako da mislim da ću i u ovom građanskom svetu ja napraviti jednu odličnu priču. A što misliš, ko ti nije razumeo? Ko tebe nije razumio i ko tebe pogrešno uopšte shvata? Prvo, znači, nisu me razumeli, jedna grupa je onako i neće da me razumeju ciljano, zato što žive u stereotipu, žive u laži, vrlo su nemoralni i kaže, ko najviše viče lopovi, pokazuje prstom, to sami lopovi. Znači, negde, mislim, nemoralni i negde dosta zatvoreni, stereotipni ljudi koji nemaju širinu uma, koji negde gledaju jako usko sve i oni ne mogu dalje od te prve rečenice ili reči prestup, kriminalac, lopov. Tako je. Znači, oni ljudi sa predrasudom oni ne idu dalje. Njima je draže da budu kradeni od banke, od države, od političara koga glasa 50 godina, nego da prihvati da jedan čovjek koji je odstupio od tih kodeksa i iskoračio u nerealan svet je časniji, pošteniji i moralniji. Oni neće to da neće da čuju, ne žele da te čuju. Ne žele traže da čuju. Traže tvoje pokajanje. Ne žele da čuju i traže pokajanje i kad bi dobili to pokajanje, ne bi bili zadovoljni. Onda bi ponovno, samo bi nastavili dalje, eto, ona prihvata da je to što ja mislim da jest. Mene takvi ljudi, ne zato što mene ne prihvataju, nego generalno, imam averziju prema takvim ljudima. Zbog takvih ljudi, mladi sada trpe, sve ove zemlje u regionu ne idu napred zbog takvih mračnih umova, uzanih i stereotipnih, zbog negde političara također, i takva ciljena grupa mene uopšte ne zanima. Ne zainteresovan sam njihove loše komentare, njihove kritike, ja jednostavno... To sam htjela da te pitam, jesi imala neke neprijatnosti, da li ti je neko možda čak eventualno nešto im pretio? Ne, ili... mogu da kažem da ne, da neki ne, moj neki odjek, sigurno da loših komentara ima i da ja isto totalno obazirim i ući biti. Loših komentara ima na račun Đokovića koji je ambasador. Jel čitaš komentari? Ne, uopšte. Ne, retko, ne znam, baš retko čitam komentare. I to čitam uglavnom gde ja smatram da su ljudi, ciljana grupa koja gleda takve emisije, da su preosvećeni. To je bila ova emisija, znala sam da neće, i zaista nema loših komentara, i bilo je Balkan sami. Info. Da. Jedna je emisija koju znam da će gledati mladi, obrazovani ljudi, i znam, iako su negde u kontri sa mnom, i kritikovat će me, ali na jedan način pravi, gde bi ja možda i nešto mogla da naučim. Ali već na tim happy, mapi, tepi televizijama da čitam komentare je neozbiljno. Prvo, ljudi koji toliko su se uživjeli u te televizije, što u njima da kažem? Zar je bitan njihov komentar? Znači, daje sebi za pravo da je neki svetac i moralista, jedan mudrac, a on na mapiju ili... Evo, ja moram da ti kažem da je jedna osoba meni pisala i rekla... dovedite ponovo Olju Ćirković, ta žena zna da priča, ona zna da govori prave stvari, dosta nam je svih drugih. Znači, neki ljudi zaista prepoznaju ne neki, nego većina, to tvoje iskustvo, većina
Pa meni to negde daje snagu. Mm-hmm. Znači, ja vidim da ima ljudi jako puno dobrih ljudi koji imaju širinu, koji vide i koji su samo onemoćali od ove negde ekonomske i tragedije, loše politike, ratova, jednostavno su se iscrpili, nemaju snage da ustanu i da nešto urade. Jel misliš da je veći deo ljudi umoran ovdje kod nas u Srbiji? Da, ogroman broj ljudi je umoran, da. Ali to negde gde ih budim i osjećam taj odjek, znam da su živi, znam da postoje i da su se uspavali. Da. Nisu oni umrli, samo su se uspavali i valjalo bi da se bude i čini mi se da se sa mnom bude. Mm-hmm. I nekako političar bi trebali da uče od mene, možda ovo deluje prepotentno, zašto? ali trebali bi da uče od jednog prestupnika i da razmišljaju zašto jedan prestupnik postaje negde, ali da se manemo stereotipa i da ne pričaju da se sa mnom uduševljavaju lopovlukom ljudi. Mislim, to nije istina. Ljudi koji mene prate nemaju veze sa kriminalom. Apsolutno. Ali nikako. Su ljudi različitih lobišta generacija. Različiti generacijski, u različitim znači, nivou obrazovanja, različiti po polu, po kulturi, po naciji, po svemu. Znači, nešto se sa mnom dešava. Znači, neka istina, iskrenost, pravdoljubivost moja negde pronalazi put do srca ljudi. Znači, da ne više ne pravimo od toga. Najlakše je da bi sebe opravdali, reći, ma to privlači ona svojim kriminalom. Ja sam zaista s jednom nenormalnom pričom, nerealnom, napravila negde od sebe polu mit. Nisam ga ja napravila, napravili su ga ljudi oko mene. Mm-hmm. I najpre deca. To je neki fenomen koji ja sad vidim na sajmovima, mm-hmm. kao da sam Branko Kockica, kao da sam pisala bajke. Ti u stvari dođeš kao neki spasilac. Ja, različite, izazivam različite reakcije, mm-hmm. ja sam to sad mogu negde da sagledam iz ove projekcije. Deca me vide kao nekog, kao neku glumicu iz nekog akcijonog trila kriminalističkog ili filma. Stripa, ili strip, junakinju. Da. Jednu junakinju stripa ili filma. Aha. I deca su u toj priči stopocodnoj. Oni su gledali više emisija, naročito ovo dokumentarno Iza rešetaka, tako što je bila i onako negde kao neki dokumentarni film, negde uz glumce i uz mene. To je zaista delovalo kao film. Mm-hmm. Meni, koja sam sve to proživjela, na trenutke je delovalo kao film. Znači, deca su me doživjela jednom junakinjom iz stripa ili iz filma. I oni su stvorili jedan mit. Znači, i njima sam ja samo taj neki junak. Oni nisu u toj priči zato što oni znaju šta je prestup, šta je kriminal, šta je akter, za Boga. Nemaju pojma. A na svu tu priču, negde filmsku i stripovsku, pojavljam se ja uživo, koja totalno opravdavam tu bajkovitu priču sa svojom visinom neverovatnom. Znači, na cijelu njihovu tu fantaziju koju su oni stvorili u glavi o jednoj nadmoćnoj ženi koja može sve, pojavi se žena od 192, totalno nerealno. Da. Najviša žena na sajmu sam ja da. I uklapam se u tu njihovu pričicu. Aha. I ja osjećam da je to fascinacija filmom ili stripom, nekim junakom, nekim pobednikom. Osjećaš energiju nekog filmu. Stravično. Da, da. Oni su divni, tu je masa, to je dobra. To su dobra deca, to su deca sportisti, to su deca dobri đaci. Tu ja dobijam takve poruke. Čekaj, kad kažeš deca, su to kao... Bukvalno deca. Bukvalno deca. Imamo ili... bukvalno osnovce, aha. onda imamo srednjoškolce koji su negde između filma i između stvarnosti. Mm-hmm. Kod grupe srednjoškolaca ulazi ovaj moj bunt. Mm-hmm. I ovaj buntovnički karakter, ova šarmantna anarhija, šarmantna levica, svaki mladi čovjek u sebi nosi bunt. Tako. Pa toga drži živim. I hvala Bogu da to ima, jer da to nema, bio bi starac. Mm-hmm. Znači, taj bunt moj i taj tu negdje kontra ta koju oni osjećaju sada kad izlazim mm-hmm. i to moje neposlušnost ih podsjeća na njih. I neka iskrenost. Iskrenost, pravična. I snaga da pričam ono što se ne sme. Prejako je, preterano je, predirektno je i šarmantno je. Da. To je rekao gospodin, reći ću kasnije. Da, koji u Sarajevo nosi utiske. Postoji, znači, i treća grupa aha. ljudi. To su ljudi negdje koji su odživjeli svoj život po svim mogućim pravilima, bili su ispravni, bili su radni, bili su vredni, došli su neke godine iste moje i ništa im se nije desilo. Kaže, ko nije probao život, to nije ni živao. Tako da, kao, da im izgleda kao da nisu probali život i da ovo moje je bilo probanje života. I delujem da je moj život bio negdje bogatiji, ja mogu da kažem da je dobro ga probati, ali u umerenoj količini, preterano probanje života vodi u zatvor. To sam ja uradila i to je glupo. Znači, ali da sam ja negdje iskočila iz tog nekog realnog, jesam,
I mislim da im to negde podržavaju me, opet sam se negde vratila, opet sam okej, ne idem do kraja. Ti si u stvari kontra njihovoj monotoniji. Kontra monotoniji, tako. A opet negde normalac, neki opet negde ja držim do nekih moralnih načela. To je vrlo interesantno, pored te priče koja je stvarno fantastična i neverovatna, ti si neverovatno normalna osoba. Da, u cijeloj toj nenormalnosti, u cijeloj toj nekako iskrivljeno dobra, iskrivljeno normalna, nekako smešno je meni kad kažem da sam normalna, a u stvari iskrivljeno dobra i normalna. To mi je jedan udvarač rekao da sam iskrivljeno dobra i to mi se svidalo, ostalo mi je negde u svesti. Zaista je tako. Kako bre sve te udvarače preživljavaš i to? Ne, to sada jedna već velika ona grupa, jedan impozantan broj udvarača. Jeste, ali tu su virtualni, nemamo direktne face to face kontakte. Aha, sve su virtualni. Sve su uglavnom. Moram malo da pitam o tome, znam da zanimljivo je ovo da zanima. Da. Zanimljivo je, da isto rekli da. Rekli smo da Dalmacija gori. Da. Sada i Bosna gori. Sada i Bosna, sad smo učili Bosnu, da znači, se kačka. Makedonija. Makedonija se knjiga se prevodi već na makedonski. Aha. I bit će vrlo brzo. Ja se 3. decembra pojavljujem i u Sloveniji, u Ljubljani, neću zaobići nikoga. Tek tamo. U Zagrebu sam od sljedeće nedelje na sajmu knjiga. Tako da... Znači spremite se. Spremite se, ali moram, pošto imam jednu jako jezgro iz Trebinja koje napada ozbiljno, moram ih pohvaliti zato što su mi, eto, juče sam od jednog Trebinca dobila pogledaj tu emisiju u Sarajevu koju sam ja na TV Face-u imala na tom dnevniku. Nekako mi je zamjerio, rekao, pa dobro, Olja, toliko insistiraš sa Hrvatima, gde smo mi iz Trebinja? On je jedan od retkih koji ima i moj telefon, tako da ja se zamislih i rekao, da, u redu je da pomenjemo jako jezgru iz Trebinja, pozdravljam ih, neverovatni su, jedno šarenoliko društvo na promociji moje knjige, za jednim stolom našli su se sveštenik, grobar, biznismen, kafeđija, I ne znam šta još sve. I to je bilo jedno divno iskustvo. Oni su svi ostali moji prijatelji. Stiglo iz Trebinja naš sajam knjiga, vino, sir i pršuta. Wow. Tako da ja moram pohvaliti Trebinje, no malo mesto koje ima neku specijalnu neku atmosferu, energiju, ima dušu. I, a vidiš kako spajaš te različite branše. Da, isto, i to je nevjerojatno. Za stolom mojim svi slično reaguju, ali eto, imamo i posvećene Bogu, imamo i ove, sve za stolom tim je bilo, jedna raznolikost, jedno nevjerojatno društvo, tako da moram da pomenem i Trebinje, kao uporne i nevjerovatne ljude, a visinom odgovarajuće. Boga čitavo Trebinje... Ovo mi zvuče vrlo ozbiljno da ti kažem. Trebinje je jaka... Trebinje onako... se... Znači, budi se Hercegovina. Konkurencije. Budi se Hercegovina i odgovara jako. Da. Ja se sada nadam i federaciji, jer se vraćam iz Sarajeva, da će se i oni umešati. E, to me zanima. Moram te da čujem utiske iz Sarajeva. Podesaka. Da, ovako. Prvo, znači, bila sam u subotu gost... na Face televiziji, centralni dnevnik se zove emisija i voditelj i vlasnik te televizije, preostavljeno da je vlasnik jeste, je gospodin Senad Hadžifejzović. Inače poznati novinar. Poznati novinar, osim što je on poznat novinara, ja sam da se srela dosta poznatih novinara zadnjih godinu dana i vrlo su mi bili dosadni, ovaj gospodin je uspeo da me fascinira. Svojim pokretom, pogledom, stavom, on je mene fascinirao. Znači, jedan pravi das. Znači, Trebinje, Sarajevo. Znači, to je jedan pravi dasa. Ja, nevjerovatno šarmantan čovjek. I ja sam se spremila za jednog gospodina, jer on dosta deluje ozbiljan. Ja sam pogledala par nekih emisija. Sve emisije su ozbiljnog karaktera. Obično jeste ozbiljan, ja ga znam kao ozbiljno. Njegove emisije su ozbiljnog karaktera, uglavnom političke teme i dosta ozbiljni gosti. I u svom tom ozbiljnom ja sam se spremila za jedan ozbiljan rat. Nije bilo rata, bilo je romantike. Wow. Tako da sam ja puna utisaka. Hoću da kažem da po mene je došao auto, naravno. Ja sam krenula... I Prijedor ću pomenuti, jer je to Republika Srpska, da odmah odgovorim na ovo sve, da nekog ne zaboravim, jer imam tako divne utiske, greota je zaboraviti te dobre ljude.
Ali ću, eto, prvo od tog Sarajeva, znači, ja sam pozvana i rečeno mi je da ponesem i knjigu, naravno, idem da predstavljam knjigu, dođavola, trebam imati neko oružje za taj svoj rat, to je sada knjiga. Ja, koju naravno, sada ne pominjemo, dogovorili smo da, se, jer više svaka ptičica na grani zna, knjiga da genijalna. Da, da, jasno. Ali opet, ja se pojavljam u federaciji prvi put, trebalo bi nešto da kažemo i o tom mitu i o tom svemu što se desilo, i knjigu da pokažemo, pomenuto mi je da ponesem, i ja naravno, pošto se još uvijek ne mogu shvatiti da sam, da sam ja autor neke knjige i da bi ona trebala biti u mom autu, ja krećem tako, mašući rukama, samo zagledana u daljinu i ne donosim jednu knjigu, naravno. Prilazim u Sarajevu. I ja sam šokirana, nema knjige, šta ću sada, u federaciji knjiga, knjige. Naravno, ni jedne knjige, ja imam oštapani hiljade knjiga, u Prijedoru iz koga dolazim sam imala promociju knjige, ja sam mogla ponesem 10 knjiga i trebala sam, trebam pokloniti koju knjigu. Ja zaboravljam sve knjige i tako mozak moj jako brzo radi, kada je u opasnosti, to je taj instinkt iz prethodnog života. Da. Nevjerojatno brzo prespavam i sećam se svega. To ti dođe kao Pavlovljiv refleks. Neverovatno, znači iz tog prošlog života ja vučem jednu tu situacijnu inteligenciju, brzo snalaženje. I meni mozak odmah radi, da sam mjesec dana ranije bila na ispred BBI-a, to je tržni centar, to je jedan mali sajam knjiga koji sam ja prošla u roku dva dana, sam bila tu, sam se potpisivala knjige koji htjela kupiti knjigu, ali moje knjige u federaciji nema. I ja sam se tu pojavila, najšto su Sarajke, uglavnom bilo je muškarac, ali nekako više su mi žene kupci. I tako neka lepa iskustva, tako neke prijatne žene, tako dame koje su pokrivene se pojavljuju, to je za mene neverovatno, znači kao da smo u nekoj bajci, orijent neki, nešto, to je nama daleko. Samo nedostaje Aladin. Samo Aladin je čarobna lampa, to je nama nekako nerealno, mi dolazimo iz nekog drugog sveta i to negdje vežujemo za neki istok, daleki, bar ja u mojoj nekoj prošlosti. I sad to vidim negdje uživo i to je meni fascinantno, kao da smo bajci. I onda meni privlače pažnju više nego u Sarajke koje su ko mi. Sad ja samo bavim te koje su pokrivene i vodim istragu što li, kako li, vrlo su mi zanimljive. Da. I u cijeloj toj priči, da ja to ubrzam, pojavlja se jedna mlada dama koja se specijalno utisak na mene. Ona kaže da je sportista, da je vrhunski sportista negde, da studira i kriminologiju, zove se Albina i nekako u toj njenoj toj tradicionalnoj garderobi, toj marmi, ona neki utisak ostavlja na mene, mi se slikamo, ja je potpisujem knjigu, poklanjam i ona meni daje telefon isto, razmenjujemo i ja tu sliku čuvam i ona je negde ostala meni bliska, nekako izazela meni nešto. Ja okrećem telefon devojke koja je sa mnom bila 2,5 minuta i predložila mi kad dođem na sajam knjige u decembru da me izvede negde na večeru, nučak, što god ja želim, ako imam vremena, bila je vrlo onako otvorena. I ja u tom trenutku okrećem je telefonom, Albina, ovdje Olja Ćirković. Bez blase, šokirana je koja Olja Ćirković, imala me 2 minuta, znači neka žena leti po Marsu, stvorila sam o sebi. Olja, recite, rekao, mila moja, zabrljala sam, nema knjige, idem kod gospodina Senada, izbacit ću mi iz emisije, on ozbiljan, ja sad očekujem katastrofa, šta će biti. Rekao, molim te, daj onu knjigu što sam ti poklonila, da malo vrtim knjigom pa ću da ti vratim. Aha. A ja nisam završila to, ona mi odgovara. Olja, ja sam u autu, recite gdje god treba da donesem knjigu. Kako kraj. Znači, istog sekunda, ona je, znači ja ulazim u Sarajevo, ona je pre mene bila na parkingu hotela i donela knjigu. I tako izlazi iz tog auta i onako vetar i ta njena garderoba sva u crvenom i u šljokicama i marama i meni se čini da sam u bajci. I kažem, nevjerovatno, majko moja, privlačim sve na ovom svetu, što postoji čarolija. Ja sam izazvala čaroliju. Ma kakva nacija, kakva boja, kakva koža, kakav region. Znači, ja sam isto izazvala u mladim ljudima što sam izazvala u svom Beogradu, koji voli najviše na svetu. Znači, ja se negde gde odričem srpstva nigde. Ja ni na jednu televiziju nisam otišla i rekla, jao, mi Srbi, jel smo loši? Ma dođe, vola, kako loši, to sam ja, to je moja lična karta. Ona bi rekla, ja sam loša. Ne, mi smo dobri. Mi smo dobri, a među nama ima loših, kao i u svakojima, narodu, naravno. I ja samo privlačim te dobre. I ova moja iskrivljena dobrota i iskrivljena normalnost privlači takve ljude. I ja sam pretjerano ponosna na sebe što se to dešava u ovom trenutku. Ja odlazim na tu televiziju i puna entuzijazma, srećam se sa gospodinom Senadom i spremam se za jednu tako nekako priču, da sad će tu biti borbe. Mi čeka me tako neko romantičarsko raspoloženje, jedna jugo nostalgija, mislim da je on negde u dubini srca jugo nostalgijih, njegova mladost vezana je za Beograd i tu se pojavlja neki čovjek koji je mene posle mnogo, mnogo godina fascinirao. Ja sam šokirana, posle tog snimanja naše emisije,
dešava se čudo neviđeno. Svi zaposleni, tu su mladi ljudi, oni biraju mlade i negde kreativne ljude, negde pametne koji znaju šta hoće, koji imaju stav, koji se nerviraju oni sami jer i njihove zemlje isto loše koju našaju i možda i gore. Kaže da nikada nije bilo da se završila emisija i da su svi želeli da se slikaju s tom osobom. Sreli su mnogo uvaženije i mnogo bitnije ličnosti od mene. Na kraj krajeva dama koja je bila pre mene bila je bivša premijerka Hrvatske i ona je prva nastupila, posle nje ja, znači bijelo dugme. Mogli su samo da puste bijelo dugme, bitanga i princeza par i da bude prava priča. Da. Spoj nespojivog, da. Dama premijer i dama prestupnik u jednoj emisiji spojio se na... Ti si bitanga. Kaže Fezović, sad ko je tu šta, to nek proceni narod posle našeg govora. Znači neka narod ceni ko je bio bitanga i ko je princeza. Generalno da, ja sam ova druga. Ova prva. Ne, mene oduševljava kako ti to šmekerski kažeš, bre. Ja sam tog gospodina na trenutke negde zgranula, zato što on uopšte nije skandalista. Čovjek je teško izgovarao reč kriminalac. Mm-hmm. Najedite ja da je nekako pokušavao da me zaštiti. On se toliko bavio to mojom košarkom i mojim slikanjem i svačim nečim drugim. Da, me da negde... kriminal gotovo nije spomenuo. Pa pominjali smo ga, morali smo, zato što je, u federaciji to novo. Da. Znači, već to je van okvira Srbije. Mm-hmm. Ja se prvi put pojavljam i zaista ljudi prvi put čuju za mene. Mm-hmm. I morali smo negde da objasnimo tu priču, ali negde on, vidiš jednog džentlmena koji ima negde, nema nikakav afinitet prema skandalu. Ja sam njemu nevjerovatno interesantna, jedna nevjerovatna priča. I ta negde moja jugonostalgija je jedan fenomen koji sad ja već u regionu izazivam pažnju i to je negde fenomen i treba se suočiti s takvim likom. Znači, prelazimo više to banalno i to kriminal i to, da, to, ali ima i dalje od toga, ima to neku svoju dubinu. Malo prije smo razgovarali da to zapravo hteli mi ili ne svojevrsni fenomen si ti napravila. I sad da pomenem da budem negde i to za kraj, onda se vraćamo na sve teme koje kažeš. Znači, moram pomenuti pre toga je Republika Srpska na programu i moja promocija u pozorištu u Prijedoru. Znači, mnogo divnih ljudi, znači na novom građanskom putu mom, ja srećem i prave ljude. Da kažem da je samo utisak sivo ovih koji nešto mute i kriju se. Imamo i u tom isto izdavaštvu ili knjižarstvu ljude blistave i blistavog uma. Mm-hmm. Mene negde ugošćavaju ljudi knjižara Nostalgija, mm-hmm. koji su negde jedna velika porodica, nacionalno izmešana, i meni oni ponovo nekako donose tu negde jugo nostalgiju i to negde što ja negde u podsvesti tražim. Onda su taj neki njihov komandante, da ga ne pominje mi, ne voli da se eksponira, te nostalgije, on je jedan premudar čovjek. On je čitav dan govorio neke mudre stvari, citate, onda ih je doveo čovjeka pesnika da me predstavlja i književnika Amira Talića da me predstavlja na toj promociji. I tu sam ja tako negde odlutala sa njima u citate, u mudrost, u romantiku, da sam ja napravila jedno romantično veče kao da je bila Desanka Maksimović na toj promociji, odlutala sam od teme, onda sam valjda da negde odgovorim toj njihovoj mudrosti i ja mudrovala da pokažem da sam pametna, pa sam rekao jao šta sam htjela. I isto mi se sa tim finim gospodinom dešava da i on negde najedite jade teško izgovara taj prestup i on se negde orijentiše na lepe stvari u mom životu. I kaže mi, Olja, bilo mi je lakše da napravim promociju Ivi Andriću nego tebi. Koliko divan čovjek. I on ima jedan istar iz tvojeg života i ja ga spominjem posle u Sarajevu. On ima, znači, odlazak u logor. Ne ulazimo u te političke teme, odvratne su mi, ratne, one su bolne svima. Yes. Ali on ima 15 mjeseci nekog logora i čovjek koji je preživao tih 15 mjeseci, pročitao je tu knjigu i nalazi paralele mog života, jer je zatvor i logor nešto vrlo slično, da, blisko. Da. I on tu nalazi i to dodiruje njegovu dušu. Da. I onda gledam jednog čovjeka kome sve to iskustvo nije ostavilo jedan ožiljak. On nema ružna sećanja, on nema tu zlobu i taj nacionalizam u njemu. Samo jedna duša pesnika velika kao Mars. Čista duša. Beli jedan golub. Da. Ja ga gledam i ne verujem. I on mi posle recituje Miku Antića i ja kažem, ovo su ljudske veličine. Ovo su ljudi koje treba pominjati. A ne baviti se nekim malim, sitnim umovima koji su izazvali ružne stvari i davati njima sada nešto na znači. Da dajemo na znači ljudima koji su prevazišli Golgotu i nisu znači zamerili. Mm-hmm. Zamisli koliko ti treba da si velik, da ne zameriš, da nastaviš da živiš kolika je tvoja duša. To su veliki ljudi. Divim im se. Sarajevo me zagrlilo
i ja to ne mogu da zaboravim. Mm-hmm. I vratit ću na najljepši mogući način. Idem na sajam knjige u Sarajevo od 12. decembra do 24. i ja ću odgovoriti na najljepši mogući od način. Od 12. do 24. Od 12 ludih noći u Sarajevo. Već sam najavila. Ti si baš onako. U Sarajevo to sam najavila. Znači, ja. Puno sam entuzijazma jer privlačim ljude dobre sa svih planeta, a ne regiona. Sa planeta. Znači, i to mi daje neku snagu da ne vidim ovo sivilo i te sitne miševe. Sviđa mi se isto što negde zavodim, ja zavodim region, a ne manipulišem. I odgovaram jako političarima. Mm. Oni zavode u svojim regionima, ne zavode, oni manipulišu. A biti manipulator znači imati zlu nameru, imati negdje loše srce i imati interes u glavi. Ja nemam ni lošu nameru, nemam ni interes, nemam ništa. Imam samo jedno čisto srce i ovaj entuzijazam da privučem dobre ljude, da se oni negdje spajaju. A šta te vodi, evo, slušam ti i razmišljam, šta je ono što tebe vodi? Pusti idealizam. Ja sam i utopista, idealista. Mm-hmm. Ja negdje razmišljam, ne u smislu povezati ove zemlje, ne možeš, one su rastočene, imaju svoje granice, da bi se te granice pomerala, treba još neki rat, dođevola, kakvi ratovi. Yes. Ja samo razmišljam o tome da bi ljudi, ako su zemlje izdvojene i podeljene, zašto bi se ljudi delili? Mm-hmm. Samo razmišljam o tome da bi ljudi trebali, i to naročito mladi koji ja privlačim, da odgurnu svu tu prošlost, mm-hmm. da ukapiraju da sve političke stranke, ali bukvalno sve, manipulišu nacionalizmom. Onog trenutka kad, bravo, izgube, kad izgube to što imaju sigurno, oni su izgubili poziciju. Kad izgube poziciju, oni su izgubili vlast. Kad izgube vlast, izgubili su novac. Znači, svi, ali bukvalno svi, ne govorimo sad o Srbima. Znači, govorimo o tri različite, o čitavom regionu, da. Govorimo da sve političke vladajuće stranke manipulišu i jedini adut i keca u rukavu imaju nacionalizam. Mm-hmm. I ja pokušavam sada negde, ne mogu ih pobediti na njihovom polju, jer ja nisam manipulator i nemam interes, mm-hmm. i neću se s njima boriti. Mene politika ne zanima jer je vlast porok. Ja neću opet u porok, mm-hmm. jer sam već bila i vadim se iz poroka. Mm-hmm. Znači, mene samo zanima da ja odgovorim na drugi način, da postoji način, pokažem ljudima da postoji način. Odgovoriti im, a ne oružjem, a ne nacionalizmom, a ne povicima i urlicima. Znači, izvini što te prekidam, ne postoji način da uđeš u politiku. Mislim da bi sebe tu onda, da bi svoju dušu ja prehladila, ja je nisam prehladila u zatvoru, ja sam odgovorila u zatvoru jako. Znači, ja sam izašla iz jedne ustanove crne i pune bolesti i nesreće i depresije, izašla sam ovako nasmejana i čista. Znači, ja znam da sačuvam dušu, a ja sam sačuvala pisanjem, slikanjem, treningom. Sad ja čuvam svoju dušu pozivanjem dobrih ljudi, širenjem ljubavi, mm-hmm. i odgovor je isti. To me čini. Ja ako mogu da stvorim stranku koja će da povezuje ljude u poslu, ekonomskom, biznisu, napretku, umetnosti, da povežem umetnike iz Bosne, Hrvatske, Slovenije, Makedonije, da napravim kolonije umetnika, kolonije ljudi koji će negde se povezivati ekonomski i praviti neke slične projekte, kreativne, To da, uvek sam za, da samo napreduju, za napredak, ljubav i slogu. A negde političari su mi odvratni, znači, ali ja pokušavam da nešto ali pokušam, možda ne mogu. Ali dosta ljudi koje ja sam čitala i u komentarima, još ovako kad pričam, ima dosta ljudi koji misle da bi ti bilo odlično. Da, pa kako ne, ja ne mislim, ja sam sigurna. Da. Ja bi u roku od 2 godine bila krajnje ozbiljna opozicijalna stranka. Pokosila bi. A moram da ti kažem, sad ovako ne znam kako ćeš ti to prihvatiti, ali ja vrlo navijem da ti uđeš u politiku. Pokosila bi. I znaš jedino, ja bih izašla da glasam posle 100 godina. Koliko je takvi? Koliko misli? Razvalila bih. Jedino nešto da napravim čisto da ih porazim, pa da odem negdje da pobegnem u neku šumu. Nešto da napravim neki gaf, nešto, ne znam. Čisto da ih pokrema koliko su mali. Pitam, Olivera. Ako nije tačno. Nešto me vrlo zanima. Naletala sam u jednom tvom intervjuu na moment u kome ti porediš ljude iz kriminalnog miljeja i ovog, jeli, građanskog, da tako kažem, i kažeš da su zapravo u kriminalnom miljeju, da su dogovori mnogo jednostavniji, da ima mnogo, zvuči paradoksalno, ali manje mahinacija, da su ljudi mnogo čisti. Pominješ isto jedan zanimljiv moment, a to je da je razlog tome lova, jeli? Kad je veća lova, onda je manja frustracija i tako dalje. Šta misliš o tom?
Pa ne mislim da je samo novac tu frustracija, zato što dosta novca ima i u građanskom svetu, ne manipulišu, ja ovo bar sad, ovaj moje neko iskustvo, ne manipulišu, ja nisam govorila o ciljenoj grupi sada ljudi koji su ugroženi i finansijski nestabilni, pa te oni negdje izbjegavaju da te isplate. Mm-hmm. Ne, naprotiv, mene u ovom trenutku loše iskustvo i civilo mi govori ljudi ili ostavljaju ljudi koji su jako imućni, a izbjegavaju da ispoštuju mm-hmm. rok i mm-hmm. slične stvari. Oni me poražavaju. Ali govorimo i ovim ljudima isto koji nemaju i koji su umorni i koji su, znaš, koji nemaju, i oni isto... I oni isto slično rade, njima negde nalazim neko opravdanje. Oni ogovaraju, oni su nesrećni, da. Oni, znaš, da. Mislim, oni su jadni, da. Ali isto je taj moment frustracije zbog novca. Oni su isfrustrirani novcem i postaju zlobni zbog te kolike nemaštine, mm-hmm. toliko su nemoćni, iscrpljeni, toliko ne mogu više ništa da postaju zlobni. Da. A imamo i ovu drugu moćnika koji se ponašaju... Koji neće da plate uopšte, bre. Oni su, da mi zvučeš lovu nikak. Oni su mi, oni su mi, znači, odvratni. Ovima negde nalazim opravdanje za tu neku muku i tu zlobu koja se stvara, ovima ne mogu naći nikako. Da. I onda, apropo svega, imamo tu negde moje iskustvo u kriminalu, gdje su svi ti neki poslovi na nivou dece do 14 godina. Mm-hmm. Znači, svi naši dogovori su kao dogovori 14-godišnjaka. Ja ovoliko para, ti ovoliko, tvoja užina, moja, na pola, na četvrtinu, na sredinu i to je kraj. Jedan i jedan su dva, dva i dva su četiri i nema nekih vrlo mudari. Jasno, vrlo precizno. Vrlo precizno, ja. Vrlo jasno i vrlo negdje, kad to sad gledam iz ove perspektive, deluju mi kao deca mm-hmm. i ja zajedno sa njim. Mm-hmm. Mi smo kao neka deca koja to delimo i vrlo sve prosto i ubrzano. Mm-hmm. Nemamo ugovore, nemamo PDV, nemamo ništa ovo što negdje deluje da je ozbiljno, da ti nešto, a u stvari je jedna prevara. Mm-hmm. Ali sve mnogo čistije i mnogo nekako organizovanije. A ovo vamo gdje bi trebalo bude zaista organizovano, to je jedno klupko zamutano koje ti ne možeš da nađeš početak i kraj, ko je pravi, ko je kriv. Mm-hmm. Ne lazim na isto razočarenje i počinjem da shvatam da ovo društvo, nažalost, nije propalo zbog ljudi koji su negde istrčali i busaju se i u prvim redovima su uglavnom glupandari i njih čujemo i oni urliču i njih gledamo s televizija. Nisu nam oni krivi, nego pametni koji su čutali, mm-hmm. koji se kriju svoj kukavičluk iza mudrosti i opravdavaju taj kukavičluk mudrošću i čute. Ja to sad vidim kroz jednu prizmu pisaca. Mm-hmm. To su obrazovani ljudi, pesnici, pisci. Mm-hmm. Oni negde su tako tihi, tako ponizni, mm-hmm. tako siromašni mm-hmm. u tom nekom svetu knjižarskom, izdavačkom, tako su dozvolili da se stvore monopolisti, izdavači koji su negde gazde svemira, a oni njihovi ponizne sluge, možda 5% njih su negde ispoštovani, ali negde, nekoliko treba, i oni zagovaraju i negde promovišu te iste izdavačke kuće, ne drže se zajedno, pametni ljudi koji, njihov je proizvod u rukama njihovim. Mesto da se oni udruže i kažu mi smo ti i da stanu, ne, oni ćute, oni kleče na kukuruzu. A što misliš zašto je to tako? Pa zato što su kukavice. Zato što su kukavice, zato što su kritičari, lako je sedeti, kritikovati i gaditi se svega. Pa često i ja svega se gadim. Onda sam često puta, čula sam i komentare ljudi dobronamernih i koji mi predlažu, Olja, nemoj da te ponese možda ovaj neki entuzijazam ili odjek ljudi, pa da preteraš sa izlascima na televizijske emisije i različite televizijske kanale. I to javnim putem sada kažem. Ne, ja to namjerno radim. Zašto ja to namjerno radim? Ne radim zato što ja te televizije poštujem. Ako bih ja uzmakla od svih tih televizija koje ne poštujem, a to bi bilo 98% emisija, mene ne bih bilo. Onda moj glas, ovaj koji je došao do ljudi, ne bi postojao. Ja bi bila još jedna od mudrih kukavica koji su se sakrili i rekli, pa ne, i meni ispod časti da izađem na Mepi, Tepi, Titi televiziju. Ja izlazim i na Mepi, i na Teti, i na Tipi, da bi me u masi onih koji me neće razumjeti 20-30% pravih čulo. Moj glas će doći do njih. Znači, negdje i pravi ljudi su se sveli na Mepi, Tepi i Tipi. Treba neko da ih probudi. Neka si to, ovo je odlično što si rekla. Jako je to bitno, da izlaziš svuda i da se boriš, da si borac na svakom polju, i na onom ružnom i na onom dobrom. Pa meni su divni ovakvi razgovori sa razumnim ljudima, sa kreativnim,
Meni je divno, meni je najlepše, ja bi sad svaki dan imala emisiju s tobom. To bi mi bilo najlepše, mi bi ispričale 1001 zanimljivu priču i zabavile pametan narod. Ali moramo negde da gledamo generalno, ne samo da zapostavimo televizije koje su na frekvenciji koje imaju ogroman broj gledalca. Znači, u moru tih nalaze se oni pravi koji su se samo uspavali. Zbog njih ja izlazim i budim ih. Baš je dobro što si ovo rekla. Da, bitno je, jako. Vrlo je bitno i u stvari tvoja čarolija između ostalog je ta što, i to smo i prošli put rekli, što budiš ljudi. Budim, ti, to je pojena. Ti bukvalno uhvatiš čoveka i ovako ga protreseš. Bukvalno, uđe jedan život. Da. Ja kad uđem u neki studio, ja osjetim da sam unela život, energiju, ne tom novinaru samo, tom kamermanu, a tim ljudima iza. Ja osjećam jedan život, jedan entuzijazam koji ja prenesem, jer ja zaista to verujem. A preko, znači, ekrana ja sigurno to unosim i ljude koji žele da to čuju. Oni koji nisu sklopili oči i zapušili uši i kažu ne želim da čujem. Mogu da kažem, ko traži moju dušu, naći će je. Ko čuje moje srce, razumeće me. Ako ne tražiš moju dušu i ne čuješ odjeke moga srca, ti ništa nisi razumio. Ti ćeš nastaviti tu glupu priču, dokle će kriminalci da promovišu, da nam kvare decu. To su ograničeni ljudi, to ne što da kažem. Takvi nam uništavaju mlade. Meni milion poruka, da ne kažem, znači to su hiljade poruka mladih ljudi koji počinju i pišu tekstove, pesme. Znači, da mi odgovore na neki način. Nije li to divno? Kako da ne? Nije li to divno? Meni dva dečaka, mislim da su iz federacije, prave rap pesmu, moj tekst neki i rap, šalju mi delove. Nije li to divno? Znači, ja mlade, znači, ja u ovom trenutku asociram da prave pesme, da pišu pesme. Pesnik je. Stigo mi pesnik, mi je došao na sajmu knjiga, na ognjištu se zove knjiga, on je promovisao svoju knjigu, ne znam, izdao je, i jedna pesma je za mene. Bukvalno piše žena Zmaj za Oliveru Ćirković. Pa nije li divno inspirisati jednog pesnika? Nije. Pokrećeš ljude. Ne može niko da me ubedi da je taj pesnik inspirisan akterom i nekim nekom kriminalnom aktivnošću i on to video i poludeo, znači, za mnom. Pa to je glupost. Znači, to je totalna glupost, onda ne vidimo dubinu, ne vidimo suštinu. A reci mi, kad si bila u zatvoru, da li si mogla da pretpostaviš uopšte da će sve ovo dostići ove razmere i da ćeš, da li si... Ne, nikako. U deliću sve ste imala ideju da će ovo, sve to da preraste stvarno u jednu euforiju, da tako ne zove. Ne, nikada, zato što i svi moji ovi nastupi negde, počeli su, nastupi su bili negde samo u smislu da ja ispromovišem knjigu, jer sam izazvana. A kako sam izazvana? Knjiga je izašla u Laguni i Laguna je prijavila da se s njom ništa nije desilo. Tačnije, da se prodala u 4.500 primjeraka knjiga koja se prodavala 2 godine. Laguna je bila zadovoljna, a ja maksimalno potrešena. Za mene, moj život da bude izražen u 4.500 knjiga, pa ja sam još jedna pevačica. Ne dolazi u obzir. Pa ne dolazi u obzir. Ovakva priča, ovakav život u 4.500 primjeraka. Pa toliko je svaka druga pevačica ili ne znam, neka dama. Ne moram sad da ne vređam pevačicu, možda ima nekih ozbiljnih, ne znam sada više, neka dama koja je nešto radila u životu, ne znam šta god to bilo nešto, prodala je u 3.000 primjeraka, u 2, u 1.500, to je isto, 1.500 ili 4.500. Znači, ja to kao sportista i kao borac koji se izborio s nevjerojatnim stvarima, da prihvatim, to je bilo nemoguće. Pa to je bilo jasno, ja sam raskinula ugovor sa Lagunom i odmah objavila rat. Ne mislim rat Laguni, nego rat samoj sebi. Da. Znači, pa to neće biti tako. Da. I zaista nije bilo tako. Znači, taj moj prvi napad na medije, ako je to napad, bio je u cilju da ta knjiga ne bude... Je to bilo impulsivno ili si prvo razmotrila, onako imala neku svoju strategiju? Ne, kako? Ja samo ljudima delujem da imam strategiju, jer je to nekako tako izgledalo. Izgledalo je da je sve nekako kao napravljeno, isprogramirano. Prvo moj javni nastupi, pa kao nema knjige, pa se knjiga pojavljuje. A šta je stvarnost? Stvarnost je da ja raskidam ugovor sa Lagunom i Laguna rasprodaje knjige na veliko i nestaju na tržištu, jer ja raskidam ugovor, zahtevam. Znači, knjige nestaju, pa ne mogu da ih oštampam u istom sekundu. Treba mi proces tih 2 mjeseca da se one uđu i da dogovorim distributera. Ja sam izdavač te knjige, ja izdajem, nalazim distributera, a ja za sve to vrijeme pravim jedan medijski napad koji se dešava se nevjerojatno, jedan odjek strašan, i onda ispada da sam ja to tako nekako sve složila, pa sačekala, pa onda knjiga se pojavila, pa nastao haos, a u stvari sve se spontano dešava, moja borba u stvari za opstanak.
Ja se samo borim da opstanem, to je jedan način da sebe nađem u građanskom životu, onda jedan dobar način za to što sam ja u to ušla jako i svim srcem i nema minut vremena. Kad bi imala puno vremena, kaže, dokolica je poligon za đavola. Ko zna šta bi bilo sa mnom, ja sam rekonvalescent, možda bi moje misli ponovo išle negde na tu neku prošlost kriminalnu, ona deo, ogroman deo mog života, ne mogu ja to da tako isečem i sagledam i kažem, to je loše, ovo je dobro. Ne. Ali ovolika posvećenost i ovolika aktivnost i ovako dobar i pozitivan odjek ljudi me tera na samo napred, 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 ja više nemam vremena da živim. Moram da te pitam nešto, da li se dešava nekad da ti nedostaju one situacije u kojima ti je adrenalin skakao pre akcija i tako dalje? Pa sve manje i manje, zato što ja imam, ja sam izgleda neverovatna žena, ja izazivam neke adrenalinske napade i u slobodi. Da. Znači ja takvu frku dignem na promociji ili na TV nastupu i tako zakuvam s ljudima da to izgleda kao da se nešto desilo i u kriminalu, neverovatno. Ti si u stvari nastavila da pljačkaš ali srca. Kradljivica srca. Neverovatno, ja sam nastavila istu aktivnost, kako nije bilo mira u kriminalu, kako 24 sata ja sam bila u nekom pokretu, nekoj akciji, nekim telefonima, tako sad sve to isto. A zaista ima mnogo planova nekih koji se ne tiču samo knjige, pa onda ja ne znam šta ću pre... Da. Znači, ja na ovom putu počinjem srećem listave ljude, ja mene poziva poznam alternativna televizija da učestvujem u jednoj emisiji ko žena i paralelno sa mnom gost emisije je Uroš Đurić koji je... Da. Pa isto bio moj gost. Znači, ne Bog da moj put mi sada stavlja tako... Rođeni smo istog dana u istoj bolnici. Pa jedan neverovatan čovjek, znači, ja sam bila fascinirana, dva dana sam bila pod utiskom od Uroša, on je imao i otvaranje svoje izložbe slika. Vidjela sam fotografiju vašu, vidjela sam na Instagramu. I plus na sve njegov blistav um, čovjek koji je akademski slikar, a ja zaljubljena u slikarstvo. I znači, dva najlepša dana u životu, jedan blistav um sa kojim sam ja završila fakultet za jedan dan. Pa to je toliko uman čovjek. On je jednostavno genijalan tip. I ja sam jako ponosna, sretna što sam imala čast i mogućnost da se pojavim u njegovoj blizini i da mu ne budem dosadna. Bravo za mene. A gde ti da budeš dosadna? Pa, mogla sam da budem. On je toliko blistav um da bi mogao da me proglasi u dosadne, ali nije. Eto, sreće. On mi je objasnio, to je isto zanimljivo, ja sam to pričala negde na nekim televizijama. On mi je objasnio i onda sam ja shvatila, sad imam novi fazon. Ne smatram sebe više kriminalcem ni prestupnikom bivšim, nego ekspresionistom. Ekspresionistom? Da, to mi je on objasnio, zato što... Da. Ajde, ja sam ga pitala sam ga, rekla sam, Uroše, šta je to sa mnom, samo vidim realno slikarstvo, ja sam u realnom slikarstvu slikam. Kako ti dođeš, sad ovo, znači moderna umetnost je otišla korak dalje, ne korak, 100 koraka dalje, znači moderna umetnost nema više veze sa realnim slikarstvom. Da li ti kad vidiš tu sliku ukapiraš da je to prava i majstor, ma kaže odmah, Olja, istog trenutka. Znam, rekao, ali šta osjetiš kad vidiš sliku, ruka jedna duža, jedna kraća, oko nazad. Šta, kako to, sad se ja unela da mu objasnim, a on se uneo da meni objasni. Olja, osjetim uzbuđenje, osjetim lepotu, osjetim umetnost, stvarnost. Ništa ne razumem, normalno. Ne može moj um da stigne, ja nisam prešla u slikarstvo iz realnog u ekspresionizmu neko nadrealno, ja sam ostala u tom realnom i ne razumem. Sad se on nervira, vidim da se nervira, ne može da mi... I onda kaže, Olja, jeste li tvoj život u košarci bio realizam? Taj normalni deo života i uspeh, jeste, reku, bio je realizam, kako nije? Okej, to razumeš, razumem. Kaže, kasnije u tom drugom delu života, je li bilo trenutaka kad si bila uzbuđena, kad si bila ushićena, ponesena? Ako kako nije bilo, bilo je straha, bilo je svega, ali bilo je i tih nekih trenutaka. E kaže, to je ekspresionizam. Ja, genijalno. Moj drugi dio života je bio ekspresionizam, a ovaj prvi dio realizam. E sad ćemo da vidimo šta je sad, ovaj treći dio šta će biti. E, dobro si mi podsjetila, odličan šlagvor. Šta se dešava sa slikama u Grčkoj i onom pričom? Prošli put si rekao da si dobila ponudu, ili tako? Ona važi za leto, to se radi u toku leta, kad su lepi meseci.
da li ću, ja sam negde 99% sigurno ću to uraditi, pa nema govora. Hajde samo mi treba vreme. Za slučaj da neko možda nije... Tu ima video snimak, to je bilo u televizijskoj emisiji RTS-a, Oko magazin. Nije snimana emisija zbog mene, nego je paralelno Ministarstvo pravde Grčke i Srbije sarađivalo i prikazivalo ženski zatvor u Srbiji i u Grčkoj. Najveći ženski zatvor je Tiva u kojem sam ja odložila 4 godine i više 4,5, mislim par mjeseci Milu Kordolovu dok sam pobegla. I mislim da je u Požarevcu zatvor ženski. I onda prvi taj utisak kad dolazi sa kamerama RTS, u čemu će moj direktor nego o meni. Ja sam tu 4 godine kao Michelangelo slikala kao Sikstinsku kapelu i oni su vidjeli čudo, sve to snimljeno, RTS kamera je snimila i moga direktora koji tu kaže da je Olja Ćirković bila ovdje godinama, da sam bila posvećena, da pozdravlja moga sina, tu pokazuje jednu strašnu emociju, da me pozdravlja preko znači, nacionalne televizije i zove me da dođem u zatvor i da oslikam nedovršene slike. To je nešto, nema veće časti. Da. Znači da te bivšeg zatvorenika, ponovo jedan upravnik, direktor zatvora zove, ali iz najbolje moguće namere, znači to je nešto divno. Znači, mislim, taj čovjek je meni ostao drag, tu nema govora, on je ostao u mom srcu, ja nemam oči nikakav da je on upravnik zatvora. Znači, taj trenutak kad se mi rastajemo, on plače kao kiša, izvinjava se. On plače i izvinjava se. Kaže, Olja, ja ti se izvinjavam, nemoj da misliš da ne želim da ideš, ali kako ćemo mi bez tebe? Tu je svaki dan 10 sati, ja sam u nekom delu zatvora i slikam po ceo dan. I ti sivi zidovi se pretvaraju u nešto nevjerovatnu bajku. Ja slikam i 4 godine od zatvora stvaram bajku. Znači, ja non stop pravim bajke, u stvari i ovo sad što radim je deo tog mog nagona za bajkama. Ja volim da pravim, znači, i u knjigama, i u slikama, i u životu, i ovaj sad entuzijazam, i ovaj idealizam da privlačim ljude, da se mi volimo, da ceo region zavedem, to je bajka u stvari. Odgovor na sve ovo sivilo i ludilo je moj bajka. Spojiti ljude i napraviti jednu bajku, pa kako sam mogla od onih zidova i zatvora napraviti privid jedne bajke, mislim da mogu i ovako na neki drugi način. Ali sanješ nekad za otvor? Nikada. Nikada? Nikada. Da. Ne mogu da kažem da imam neku specijalnu traumu, taj zatvor. Ne nosim ga kao traumu. Ili sam ja čovjek koji pamti samo lepo. Ne znam, znači kad pomislim na zatvor, kad sklopim oči, ja prvo pomislim na te moje slike, te zidove. Pa pomislim onda na drage ljude. Da. I one koji iz uprave i na one neke moje s kojima sam bila. Ta prijateljstva zatvorska, sve 3 dame meni bliski su sada na slobodi. Jesu na slobodi? Sve 3 su na slobodi. Jedna je od ministra ćerka, jednom sam pominjala, jedna je direktorka bivša Pireus banke i jedna je Inter-American, mislim da je bila nešto isto zamjenica direktorke. A šta je sa onom koja ti je napravila prsten? S njom nemam kontakt, ona nije bila toliko bliska. Ovo su 3 najbliskije osobe i jednostavno one mi sad uživo šalju snimke, tu smo, gdje si, pa nam pokazuju 4. stolica, falim ja. Mi srce hoće da pukne. Znači, da mogu isto bi sekunde sela u avion i otišla odmah. Ta vezivanja s tim ljudima u takvim okolnostima, ako se pronađeš, a nije lako, to su za ceo život, to su prijateljstva za ceo život. To je nešto jako duboko, vezuje te jedna strašna muka i to je tako veliko. To je dođe kao porodica. To je kao porodica, to je neka dubina takva, to je nešto nevjerovatno. Znači, ne mogu da objasnim koliko sam ja bliska sa tim ženama. Mislim da nemam ovako na slobodi, imam jednu moju košarkašicu i jednu damu iz Užica, ona se pominje nju isto, ona mi je negde bliska. Znači, 2 žene su bliske i mogu da kažem da mogu da čuju neke moje tajne i nešto, onda kad sam i slaba i ovakva i onakva i te Grkinje 3. Da, zato što si prošli put više bila onako u nekoj solo varijanti, nisi baš bila raspoložena za neka intimnija druženja, sećam se, sad već drugačija priča. Sad malo drugačija, malo se socijalizujem i ja. Dolaziš iz zatvora zamrznutih tih emocija, dosta si hladan i dosta si nepristupačan. Nije moguće odlediti te emocije, kao što ne možeš predmet neki koji si zaledio da ga odlediš u sekundi. Tako i ja isto, nije moguće da se odledim. Još uvijek ja imam negde zaleđenost emocija, polako će to sve negde dođe na svoje, treba vreme. A reci mi, plačeš nekad? Teško je zamisliti. Plačem. I to ću ispričati, baš je zanimljivo. Neverovatno je. Znači, ja sam u jednom trenutku, znači izlazi knjiga, ja sam sve uradila da se desi čudo.
I čudo se zaista dešava u julu mesecu, prodato je ne znam koliko hiljada knjiga i onda postaje bestseller, znači ponovo, to je reizdanje, faktički ista knjiga s kojom Laguna nije uspela ništa, uspevam ja sama, negde i s Novosti mogu, da. Znači negde i Novosti ne mogu ih malo važiti, oni su distributeri bili, jel tako? Znači dešava se čudo i kad sam ja negde sebe potvrdila da ja izgleda imam šanse da preživim u ovom građanskom životu, ja sam odjednom tu ostavila takvu jednu slabost, posle svih tih mojih nastupa, posle poziva, idealizma, bajke i svega, ja sam odjednom osjetila tako se kao neka izgubljena devojčica. Mm-hmm. Moj sin je bio u Novom Sadu i radio u Novom Sadu, bio je odvojena, nisam živjela, bila sam sama. Mm-hmm. I ja sam tako nekako se osjetila samom i nemoćnom. Mm-hmm. On je dolazio vikendom i došao je. I ja sam trebala paralelno da otvorim sad i internet prodaju iz inostranstva, jer sam već imala ljude iz inostranstva. Znači, dosta je to za mene koja sam nerealno živjela, ja ne znam ni šta je PDV, ne znam ni šta je internet prodaja, ne znam, na društvenim mrežama sam prvi put u životu, plaši me, ono, ne znam da prihvatim prijatelja, ne znam da lajkujem, ne znam da tagujem, još uvek to ne znam. Znači, ja sam ringišpili u mojoj glavi od informacije, od toga svega, ja želim sve da bi pobedila, a ne znam šta da pobedim, nešto, da budem kao najbolja, jer ja imam taj gen da budem najbolja. I u toj mojoj borbi, ja sam kao neka devojčica. I dolazi moj sin iz Novog Sada i ja sam se skupila, da li valjda od te želje da me neko uteši i da imam nekog da znam, da. On je seo pored mene i šta ti je mama i šta ti je, ja sam se rasplakala kao malo dete. I osim što sam plakala na glas, osim što sam plakala na glas, onda mi je on kasnije, kad je sve to prošlo, da. Moje to, onda mi je on predstavio šta sam još radila, to rade mala deca kad su onako nemoćna. Kaže da sam plakala i da sam ovako virila jednim okom da vidim ili me gleda. I kaže on, majko, kao devojčica si izgledala, viriš ovako gore da vidiš jel te ja gledam da plačeš i nastavljaš da plačeš. Znači, eto, neki trenutak, svi imamo slabosti, kako ne. Da, ne. Inače, moram da baš sam želela da pomenem i ovaj odličan šlagvort vezano za tvog sina. Olivera je prošli put, ovo moram da kažem, prošli put je nešto kako smo se raspričale na kraju emisije, posle emisije, posle snimanja, zaboravila neku kesu, jel se sećaš, od tvoje kozmetičarke, nešto je bilo, a trebalo je, ne znam, naravno, da slika i tako dalje, i posle nekoliko dana je došao tvoj sin, ali, što je interesantno, dečko se javio i sad bilo je leto, baš je bilo onako mnogo toplo, i kaže mi, molim vas, izvinite, ja sam u šorcu, ako nije problem, znam da je nevaspitano, doći ću u šorcu. Pa zamisli to leto, kome bi palo na pamet da se izvinjava za šorc? Tako da, stvarno, svaka čast na fantastično vaspitanom sinu. Moj sin je jedan učitelj. A pritom je i odličan Dasa, da ti kažem. Jeste, Dasa strašan. Videla sam. Jeste, ali je nekako učitelj. I ima nekog mira u njemu, divan, ima nečega što ima nekih dobrih nota, jačine moje ima, ali ima i mira. Jednog ima jedne učtivosti koju ja nemam. Jeste iste visine? Više je malo. Malo je više. Jesu. Meni je genijalno ovo prije neki dan na Instagramu vidim. Više, mama, jedva je mamu prerastao, to je bila borba godinama, prerasti mamu. Da. Kaže, moji drugovi, znači, prerasli mame u petom razredu, ima a ja moju, kaže, ne mogu... Pa da, kad sam ja više od tata, ja prerasla tate, znači... E, prošli put sam zaboravila da te pitam, sad neću, da li nekada Olja nosi štikle? Olja nosi štikle, da. Da, ja smatram da žena ni malo nije ženstvena u ravnom, nekako, ako je neki specijalan događaj, i ako bi trebala zavesti tog nekoga tipa, tekako obavezno bi trebala da bude štikle. Čekaj, ali kako ćeš ako je tip? Ali avaj, šta ja uradim? Avaj, problem je. 85. Pa šta ja uradim? Ja prvo zavedem u ravnim cipelama, pa posle, kad to onda se pojem, kad više to nije bitno, kad smo negde već zaljubljeni, ja onda se šetam i u tim štiklama, onda više nije bitno. Tako, jer to zavođenje ništa ne bi bilo da ga prepadnem prvi put s tim štiklama. Čekaj, koja je to, desetke ili petica, umereno, nesetnica koliko mogu, ali ja sam fascinirana negde tim, ja mislim da ta ženska noga dobija nešto specijalno sa štiklom. Ne samo noga, nego nekako se promeniš. Čitava žena, nekako. Da, odjednom se svi čuješ u nekom
neko drugo ženstvo. Stanje. Kaže, da, ako za nečim žalim, to da. Je da. Ta visina moja, da. Pituju me, nekad me pituju, da, zaista sam visoka. Ja nikad nisam osjetila taj neki problem zbog visine, zato što sam odrastala jako u sportu, u košarci. Bila sam vrhunski sportista i nama je svaki taj centimetar bio samo korist. Da. I ja sam samo... A i bilo si među tim visokim ženama. Onda među da. Ogromnim ženama, da. Među muškarcima. Znači, ja to jednostavno nisam imala osjećaj. E, a sad nekako se ovaj, kad sam odživjela već život, sad imam žal neki, samo zbog tih štikla. I ono što bih bila na štiklama, žene, koliko vam zavidim. Ja bih čitav dan bila na štiklama. Čitav dan bi bila na štiklama da sam u nekoj normalnoj visini. To je da. Tako divno, tako zavodljivo, tako romantično negde. Ali nekako da ta žena mora da ne bude jeftina. Znači, i žena mora da nosi i šminku, i štiklu, i haljinu. Istu haljinu dve žene mogu da izgledaju totalno različito. Jedna može da bude nekako debutantna krajnje. Kažu da je Nicole Kidman bila presrećna što je mogla da nosi napokon štikle posle razgleda Toma Cruise-a, kao to je bio glavni ono. Verujem joj, da, imam žal malo oko tih štikli. Da, i onda kad ih, onda se obavim. A morala sam ovo da te pitam, jer prošli put posle, ono, otišla si bila kao... Jo, nisam mi pitala za štikle. Žal, za štikle, imam strašan, zavidim ženama. Jedino na čemu zavidim ženama su te štikle. Jao, evo to ćemo u naslov. Jedino žal. Zavidim na štikle. Samo na štikle, žal. Ali imam neke fotografije, Nebojša Babić, umetnički fotografi, uradio fotografija, jedna od tih je i naslovna stranica knjige. On me obukao tako u te štikle i slikao i to izgleda super. Moram samo izgleda fascinantno. Moje izgleda super, ali na slikama. ali uživo. na slikama to izgleda jedna dama visoka, onako kao dugonoga i sve izgleda fino. Kao ja bih te slike kad bih gledala, bih rekla to je da, je neko kao visoka žena, 180. ali ne, da ti Bog da neko prišao toj dami dok se slikala, znači do plafona gore. I to baš je imalo štikle visoke. Da. Stavim na reči mi su imali ranije muškarci neku frku zbog toga. Više muškarci imaju frku ne zbog visine, nego zbog karaktera. Žene, žene čvrstog karaktera, ja ga imam i liderskog, pa nisu baš na ceni nekoj. Mm-hmm. Nekako ne zaleću se lako u mene muškarci. Nekako čini mi se da su malo... više nekako idu linijom ono, lakšo, negde lakšeg odbora, kao bolje mi je negde između dve žene, daj bolje siguricu da negde podigne sebi taj ego muški, da to prođe, nego da se zaleće i da skače glavom u beton, lasta u beton. Ja delujem kao lasta u beton. Morat ćemo jednu emisiju da posetimo muško-ženskim odnosima iz oljine vizure. Da, da, nekako plaši se jakih žena. To bi bilo zanimljivo. Mislim da muškarac koji krene na mene jako otvoreno licem, to je mnogo jak muškarac. Taj je siguran u sebe i ostvaren, taj je gromada ljudska. Samo takav ti treba. Taj je gromada ljudska. Da. A znači što sad u ovom trenutku kad je od mene gotovo stvoren mit, sad više ne znam ni ja šta sam. Gde ćeš znači, sa nekim sad... predsvoljkom u mentalnom smislu. U mentalnom, da, da. Mislim da sad taj koji krene je gromada, negde u ljudskom smislu gromada. Ima znači traži se gromada. Da, ima gromada u ljudskom smislu, znači ne mislim gromada, znači mislim da onda on ima sigurnost neke u sebe i bravo, treba muškarac, treba nekako, ja te muško-ženske odnose gledam nekako da muškarac treba da je snažan i neki da je oslonac, a žena treba da je nekako pametnica, tako su moji roditelji bili takvi, a ja ništa ne uhvatih, ja od tate uhvatih to da sam snažna i da sam sigurnost, a tu pametnicu sam negde na putu izgubila. Ajde, molim, kakvi su to glupost. Moja mama je bila strašna jedna pametnica, tako da ja, ne znam, i mudrica jedna velika, ne vidim se tom mudricom, više ličim na tog tatu, tako da možda zato. I hoću, da, i nešto bih pomenula ako uopšte... I to mi je ta fascinacija iz Sarajeva, pa sam onda razmišljala šta se desilo. Znači, rekli sam da tog Senada da me je fascinirao. Ok, fascinirao me i kad te neko zaista negde fascinira ili nešto ostavi utisak na tebe, ti o tom čoveku ne možeš, a da ne misliš naredno veče ili naredni dan ili naredna tri dana. On tebi tu negde ostane. Onda sam razmišljala i o mojoj knjizi. Ona nema, ne znam sad da pričamo sa neke umetničke vrednosti, ali ne moja, nego bilo koja knjiga. Ako, kad pročitaš tu knjigu, ona ti ne ostane tu negde u dan, duži, dva, da. Tri, u srcu, da ne razmišljaš o njoj ili o ženi koja je to napisala, ili pisu koja je to napisao, tu nešto fali, fali emocija. Isto tako je s pesmom, kad je čuješ, ako tu ostala, to je to. Tako je sa slikom. Znam neke slike koje su meni jezive za cijel život, tu mi stoje. Kada sam ih vidjela prvi put, ostala sam bez daha. I tako da sad samo brojim negde i knjige, i ljude, i slike, i pesme, i sve,
kad me ostavi nešto bez daha i kad u meni traje 2-3 dana. To, ti ljudi ili ta dela imaju nešto posuto. Da li emociju, da li od prah, od zvezda, nešto na njima ima. Kako si to lepo rekao, sigurno romantično i bajkovito. Da, pa da, kod mene sve bajka, naravno, odmah pretvorim sve u bajku, ali zaista to nešto i da. Ti neki ljudi koje, i Uroša sam pomenula, koji tako ulete u moj život kao kometa, ba, i oni su tu 3 dana, 5, 7, 15, sećam ih se, vrate mi se, ali prvih tih 2-3 dana, tako duboko ja to preživim, oni imaju neki prah zvezdani, čim su se tu zalepili za moje srce. Ja, tako si to lepo rekao. Da, 100% je tako, razmišljam o tome. Čovjeka koga sretneš, i previše inteligentnog i obrazovnog, i knjigu koja ima vrednost, ako ona se nije tu zalepila, tu nešto fali, ponovno. Ja nekako tako razmišljam, ne znam. Da. Znači, ne govorim da, ne može mene samo da fascinira jedan obrazovan, inteligentan, pa sretnem ljude, tako i budu mi dosadni. Osjetim dosadu, ne znam zašto, govori sve pametno. Ali... Čuvena Maja Angelou je govorila, ne mogu možda tačno da se setim, ali zaboravit ćete kako se nečije ime ili zaboravit ćete gde ste bili ili tako nešto, ali nikada nećete zaboraviti kako ste se osjećali. E, istina. Da. Istina. A znači... ja sam večeras osjećala fantastično. Olivera Ćirković, Olja Ćirković, žena velikog, stvarno ogromnog srca, i moram ovom prilikom stvarno da kažem, to nije baš mudro, ali zaista si mi jedna od najdražih gosti. E pa hvala, lepo. Nisam uopšte, nisam taktična, dragi moji, šta da radim tako? Nema taktike u ovoj noći. Moram da bude nema u ovoj noći. Ovo je samo emocija, znači, tako ovdje je. Taktike nema. I to nema znači, pričamo taktike. O zvezdanom prahu i o bajci, ne može se taktizirati. Stvarno, imaš ljude i ljude. Kako da kažem, imaš ljude sa kojima se osjećaš živim. I to je ono što svako od nas, znaš, treba da prosto čuva. Čuvajte one pored kojih se osjećate živima, ja se s tobom osjećam živom. I to je fenomenalno. Hvala, počastujem vas, ovaj kompliment. Jeste, zaista je tako. Mogu samo da ti poželim, Olja, da i dalje tako stvarno blistaš i da tu svoju energiju nikako ne gubiš, da ostvariš sve ono što si naumilo. Sigurno. I uopšte ne sumnjam u tebe. Jako. I sigurna sam da se ponovo družim u Fijaci. Sigurno, pa uživam, svaki put uživam. Ovo nije snimanje emisije, ovo je ono, baš uživanje, druženje jedno. Divno. Hvala ti mnogo. Evo, ovo je bila inspiracija noći. Nadam se da ste uživali uz moju dragu Olju i da ste... Ne znam, mislim da je potrebno malo onako vremena da se slegnu ovakve stvari, pošto je sve ovo što Olja priča tako duboko i životno, da, eto, prosto, ostajem bez teksta. I meni se dešava. Hvala vam na gledanju, vidimo se u sledećoj inspiraciji, budite mi dobro.